pamet, kuć još nije dobila, gleda kak će naći. Trinem, gormen, trinem, odakle oni godinu su, ko je gašno mene, ni se počela ni prave evo dete. Ajde mu, ješ čula? Pa dobro, pa ti je ja mislim da ovi nisu Hercegovci, jer kod njih su, kod Hercegovaca, dugački vratovi. A i madu i kurove na čakše do koljena. Ne bi ti znao kasti od kojih su ovi pele. A kojih su, da su naši. Sada nam se s njima zive. Pa žive ćemo, da šta ćemo. Čekaj samo malko, se oni oporaviti i okrepiti. S nama će se oni u pircu zorderati. Pa zajedno će nam piti šora i još će nas svirci pratiti. Isplokana jutra i otete detinjstva. Prolaze neumitno godine, vekovi, a mi se i danas sećamo ostavljenih opanaka, prolivenih suza, dugih kolona. I sada, na ovom mestu, večno sretni, skrećemo pogled ka napuštenim njivama, a ipak verujemo da predali se nismo. Bićemo verni uspomeni na napuštene predele i predajemo se žitima Vojvodine i ljubimo rodnu zemlju, novu hraniteljku. Pokrivamo se njenim širokim nebom, budimo se uz bećarac, podižemo čaše pune rumenog vina i našu dušu predajemo vetru i dubokim brazdama. Pevajmo svi zajedno pesme Bosne i Vojvodine, sakrijemo se u kori hleba i hladu procvalog bagrema. Kako bi rekao Matija Bećković o delima Branka Ćopića, a mi to prenosimo i na večerašnji jubilej, činim ono što sam mislio da neću. Pišem o onome o čemu se ne piše. Govorim baš ono što je trebalo izbeći. Diram rame. I sada, igrajući, polazim u neku novu šetnju. Htela bih večeras da, pre nego što krenem na oficijalni deo, nadam se da mi nećete zameriti, da u ime PUD-a i svih članova i osnovne škole Slavko Rodić pozdravim naše dve članice Ivanu i Anju, koje su, Anja koja je trebala da bude na ovom mestu i sve naše želje su nekako usmerene i misli sada prema njima dvema. Hvala. Svakako večeras gradonačelnika Nikolu Lukača. Članicu gradskog veća i sve ostale ispred sekretarijata gradske uprave, kao i članove Saveta mesne zajednice i svih prisutnih udruženja. Zahvaljujem gospodina gradonačelnika Nikolu Lukača da nam se obrati. Svetog grada, dobro. Dragi moji, ja bih tako vam rekao, 77 godina dan kolonizacije, kada su vaši i moji preci došli ovde, i moje baka i deka su došli ovde u Banat, u Kikindu, vi ste došli ovde u Banatsko veliko selo. Neko je došao vozom, nažalost, posle 50 godina, neko je došao traktor. I kao što smo mogli ovde da vidimo jedan spoj Bosne, Krajine, naše Krajine, naših onih lepih brdovitih predela, trebalo se navići na ovu ravnicu, na možda malo drugačiji mentalitet.
ali posle 77 godina siguran sam da svi vi, čuvajući tradiciju, kulturu i običaje krajine, zajedno sa onima koji su nas toplo dočekali, čuvamo tradiciju Banatskog velikog sela i Kikinde i u multinacionalnoj i multikulturalnoj sredini kako je Kikinda, živimo, gradimo novu budućnost i siguran sam da, poštujući naše pretke, koristeći njihovu mudrost, kao što smo čuli ovo naše dvoje dece koje su preneli jedan deo onih razgovora, slušajući tu mudrost koju su nam podarili, siguran sam da ćemo znati da čuvamo tu tradiciju, te običaje, da nam je u srcu uvek naša krajina, a da ćemo zajednički u narednim godinama, u narednom periodu, zajednički čuvati tu setu u našim srcima, ali zajednički graditi još bolju budućnost kako u Banatskom velikom selu, tako i Kikindi. Hvala Kulturno-umetničkom društvu Marija Bursać, hvala osnovnoj školi koja je zajedno sa decom i omladinom, ali i veteranima ovde i folklorašima koji će nam taj put nekako naših predaka prikazati i da svi vi budete živi i zdravi, da čuvamo tu tradiciju, da čuvamo u srcu našu krajinu i da zajednički gradimo još bolju budućnost. Živeli, živela Kikinda, živelo Banatsko veliko selo, živela krajina i živela Srbija. Dobro je da je pretim.
Yeah.
petlja razvezivanje veze. Petljaj razvezuj, petljaj razvezuj. Šta ćeš moja vratka, kad je odmah sad iz ove izine? Kud bi se otvoram kolobana za druke i zbrke? Evo ga ide, Benasi, Bošnja, Konžunlija, Opanča. A briga mene za banan. Meni je bitno da one mene ne žulje. No, se danas zove kultura. Posto kultura mora da žude glav. A ja i ti moramo da žude noge. Oj. Thank you.
kao ova ravnica. Jer smo i veliki i prokleti nad ovim zelenim travama. Milioni rumenih suludih ptica večito će lepršati nad našim umornim glavama. Volim je prosjačku pred crkvama, nedeljama u ritama. Svatovsku, astragansku, neucveljenu bolovima. Vojvodinu vašarsku i harmonikašku. Čas raspusnu, čas pitomu. I birtijašku, što osvanjiva štucajući pod stolovima. Pa Vojvodinu bečku i varmecku. Sa tuđim varijacima pred četama. Kao tka regimente. Kraj druma, istorija silovana i zaklana. I Vojvodinu solunsku i krvsku nad bajonetima. Sivu kao vojnička smrt, koporanima i zajedničkim rakama. Ej, koje volim šestoaprilsku, oborašku i sprebijanu. Obešeno bandere propušeno po čelima. Uzarano od tenkova, od krvi izobijanu. Partizansku, kada oktobra donela proleće selima. Volim je koliko je zla i dobra. Volim je podjednako. Prskajte kajsije zvezda u kosi drveća njenom. Uvijek će biti krova pozadi krova svakom. Jer uvijek se rumenom naslanja na rumenom. I danas, zemlja rodna, kad nisi bosonoga, kad nisi gola beda u troncima i plaču, ti što se moliš Bogu, ti što pljuješ na Boga, ti što si dugovala i naplatila račun, na zdravlje, diši čaše, razbija stale šakom, zapevaj preko njiva, neka zavride kosti. Volim te, što si prosta, sirova, divlja tako, tako mnogo luda. Volim, volim, prosti. Ti što si danas lepša, ti bez krasta i vaški, ti ljuljaško i rak, žut, zupat ostek ne skrivaj. Pevaj pirno, radski, mađarski, tocki, vlaški, makedonski, lički, preko dalekih njiva. Voleću te uvek, krvavo moje odojče i sreća nova. Jer se ne stidim tog otegnutog govora, ni slanine, ni kude, ni gaća. Od parske sam krvi, psovke, radosti i snova. Razdrlji prsluki gutaj, ja ovu zdravicu plaćam. Thank you.
stojim uz onaj zid, vjerni moj, brate. Kad da su ti ono drugo neprijatelje dođe. A ja za onu sikiru, pa da, strmnem ga po glavi, ne ču. Kad da su ti ono treće, a ja ne budem let, pa opet, trape, najljaša četvrti. Izvinite, morat ću lepo. Što niste u tekli? Uvijek od ja davno, da mi nije ove drvene noge. A ovako, stoji. Jesus! Nego nadješ na četvrti, a ja da sikiru. Pa das! Posvetila se ta ruka da Bog da! Brateška, a ti to brateška u ratu s Radom? Rado? Ehe, ova krčma, ova zadrvena lađa, znaje, čuje koje stranko veselca. Šta je sve sa njim bilo? Ali on to predobro zna. Brateška, znam ti ja izmara, ko zlu paru. Mitle te! Da šta? Nas dva smo u Beču, sikera izučavali, muštva. Kuko sam ja njega, ko volao tu bisu. Mitle! Samo malo pogreš, a ja znam da pa zvim. Šamar, Dašta, viš ti ove ripide? Ej, pogledaj, zidarske. Osvjetla cova zidarska ripida. Neka mala. Da sam ja znao šta će od toga bolje Hitlera ispasti, bio bi ga umazio ko kjera! Tu! Jao, matere mi Božije, viš ti ove ripide? Pogledaj, zidarska, ne bi se on majci živ. Izvukao iz ovih zidarskih. Lažno, brate, koja ima? A ti ste molit ću lepo nogu izgubili. Na kuprasu, na krvavom kuprasu, druži. Pregovi se naši preza. Thank you.
večeras... Evo, poslanje večeras nije ono, znao sam ja, da kažem koju reč. Neću ja vas pretjerano zadržavati. Na nas ste već navikli, nešto novo smo odradili danas. Nadam se da smo vam približili tu kolonu koja se nažalost desila. Nekome nažalost, nekome na sreću, od ovoga večeras ne bi bilo da nije nije bilo. Kao što sam rekao, na nas ste navikli, ali jedan detalj je ovdje jako bitan, a to su učiteljice i nastavnice koje su smislile sve ovo, svu ovu glumu i upotpunili ovo sve da bude uz našu igru, našu glumu, njihovu glumu, da bude to sve jedan ceo paket, tako reći. Zamolio bih da dođu i pridružim se na sceni. Proširio svoj tim na dramsku sekciju i kažu ja sam i prvi član. Sad vidim.